šta je bolje da radiš nego da se uklapaš. Da li mogu ja, ako imam ovde kockastu cev, ili ajde imam okruglu cev i imam kocku i pokušavam da uklopim kocku u cev okruglu. Znači ni za 6 godina neću moći. Ni za 6 godina neću moći. Zato što sam omašio sam prostor u koji guram kocku. Ja moram da pronađem kockastu cev i tu da guram kocku. Znači, suviše je ludo pokušavati da se prilagodimo negde na silu da bismo bili, eto, dobri njima. A nismo dobri sebi. Kada sam išao u osnovnu školu, ja sam stalno igrao basket. Nikad fudbal nisam igrao u životu. I kad god me zovu da igram fudbal, ja zaserem nešto. I oni mene na kraju izbace s terena i kao više me niko. I sad ono stojim ja u redu, nas 7-7 i sad biramo se. Ovaj igra sa mnom, ovaj igra sa mnom, ovaj igra sa mnom. I na kraju niko neće sa mnom. I ja ostanem jedini koji nije u timu. I počnem da osjećam se odbačeno, stid. Osjećam da ne vredim. Međutim, onda igram ja košarku, šta ću, ajde, onda dođe još njih 4-5 igra košarku i oni igraju bolje košarku od mene. Znači, ja pokušavam sada opet tu, oni biraju ovog, niko neće mene. Onda opet skontam, mene ovi odbacuju. I ja više ne pripadam uopšte društvu u razredu. Šta ću? Rešim da više ne igram ni košarku ni fudbal, nego ću da sedim na klupi i gledat ću kako oni igraju. I tako ja sedim na klupi i meni prilaze devojčice. Ej, Strava, ajde ti s nama, ajde. I postado ja ženski petko. Počeli mene da cimaju u razredu kao ženski petko. Međutim, meni sad to ne prija. Ali svako to fizičko, ja ne igram fudbal, ne igram košarku, ja sedim na klupi i pored mene devojčice. Ja pričam s njima, ne znam kakve gluposti. Meni to ne prija. Ne prija mi jer hoću da se uklopim sad tu u to društvo, u razred, neću samo da se uklapam tu uz devojčicama, ne prija mi ni s devojčicama, hoću da se uklopim među muškarce, da budem i ja tu, da igram fudbal, da igram košarku, međutim niko mene ne bira i niko mene neće. I na kraju odustanem od uklapanja. Odustanem postiđen sa stidom, donesem tu odluku da neću to. I dođu iz veslačkog kluba da ponude kao ko hoće veslanje da trenira u razredu. I naravno niko i ja hoću. Ja hoću i ja odem na veslanje. Međutim, na tom veslanju poklopi se da meni mnogo legao dobro taj sport. I ja od njih 30 tamo najbolji. Najbolje vučem onaj ergometar, najbolje trčim, najviše dižem, najbolje kapiram, sve najbolje. I ja počnem da se družim sa starijim veslačima koji su, počeli se druže sa mnom, to jest ja s njima jer sam se uklopio s njima, sa tim boljima. I onda dođe jedan što ide sa mnom u razred, dođe on na veslanje. Međutim, on pojma nema i jednostavno ja sad vidim njega kako on pokušava da se uklopi, isto kao ja u školi što se pokušavam da se uklopim, međutim nikoga ne jebe ni 2% jer nema, zapravo šta je poenta kod komunikacije? Zajednički jezik. Znači,
Ovde ja imam zajednički jezik sa ovim dobrim veslačima, jer ja dobro veslam, oni dobro veslaju. U fudbalu ja nemam zajednički jezik, jer oni dobro igraju fudbal, ja ne igram dobro fudbal. Znači, suština uklapanja jeste zajednički jezik. Tamo gde nema zajedničkog jezika, ne trebamo da se lomimo, da nađemo, da se trudimo, da budemo prihvaćeni, da bismo, imali zajednički jezik. Jednostavno, zajednički jezik jeste nešto što tebe zanima, pa ako se potrefi da i tog drugog nešto zanima, vi imate o čemu da pričate. A ako nema o čemu nema zajedničkog interesovanja, ne treba se ni truditi na silu stvarati neko prijateljstvo, jer jednostavno mnogo ljudi postoji koji imaju zajednički jezik sa tobom. U prevodu, rekoh ti, otvori Facebook grupu, imaš šta da pričaš, da pišeš, da izbacuješ i već svi ljudi koji dolaze kod tebe na stranicu, vi već imate zajednički jezik. I ti si tada na svom terenu, tada ti postaješ kocka koja ulazi u kockastu cev. I ti više nemaš problem sa stidom, zapravo to ti poboljšava i odnose na poslu jer ti tada imaš nešto svoje. Tad kad imaš nešto svoje, onda tebi nije problem da tamo nemaš to nešto svoje, imat ćeš ga posle. Znači nešto trebaš da napraviš što će u stvari napraviti da ti imaš zajednički jezik sa nekim.